E da, nastavljamo naš jutarnji program. Evo, našaliću se, iako možda nije vreme za smeh i šalu, ali rekla sam, zvezde sinoćne večeri zapravo Saveta bezbednosti Vjerica Radeta i Petar Jojić ispred Srpske radikalne stranke. Ovoga jutra su naši gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Da li ste sanjali da ćete postati planetarne atrakcije, da će svi predsednici, ambasadori da govore o vama, u direktnom prenosu, ceo svet da to gleda? Ja to ništa nisam doživela lično. Jer Jojić i ja nismo došli u, kako je sinoć jedan portal objavio, vrh sveta, zato što smo mi zaista napravili neko krivično delo, što smo uticali nekako na svedoke nezakonito i tako dalje. Mi smo valjda izabrani po sistemu slučajnog uzorka. Umesto nas mogao je... Branec je govorio o vama kao da ste pobili hiljade i hiljade... Dakle, umesto nas mogao je biti bilo ko iz tima Vojislava Šešelja, tima koji je pomagao pripremu njegove odbrane, ne znam, od Vučića i Krasića, koji su bili pravni savjetnici, do naše Vesne koja je radila administrativne poslove u timu. Dakle, ovo, i ko zna koliko puta sam to rekla i ponoviću, nema ovo veze sa Jojićem i sa mnom. Ovo ima veze sa Šešeljevim predmetom, sa Šešeljem u Hagu i to je odlično sinoć primetio predstavnik Ruske federacije u Savetu bezbednosti i on je upravo na taj način o tome govorio. I to jeste jedina istina. Dakle, Vojislav Šešelj je tamo zadao njima ozbiljan udarac. Oni ne mogu da se oporave od toga. Oni su frustrirani zbog onoga što im je Šešelj radio i najmanje što... Prvo su u Srbiji tražili da izruči Šešelja, da im vrati. Da, da, da. Oni su iz Haga poslali Šešelja da napravi lom, isterali ga, ma jest. Da ga istera, pa su tražili da ga vrati natrag. Tako je, tako je. I naravno... A onda poslije njega vas. E, sad, zašto je to bitno? Bitno je sad, pošto će uskoro otići i Šešeljev zahtev za reviziju postupka sa određenom dokumentacijom koja je već pripremljena. E sad, bitno je da onda oni mogu da kažu šta on priča da je on nevin, šta on nama uradi ovo ili ono. Napali su svi kanali, zašto on gostuje kod nas na televiziji, zašto promovišemo ratne zločince, mene napadaju zbog njega. Šešelj nije ratni zločinac. Pa vi ste Mariću pismen čovek, vi ste pročitali presudu. Čak ni po presudi Haškog tribunala on nije ratni zločinac. Ja govorim šta kaže propaganda u Sarajevu, u Zagrebu. U Beogradu, nažalost. Ja sam juče gledala na jednoj od ovih plaćeničkih televizija posle izricanja presude generalu Mladiću, neku, ja zaista moram da kažem, karakondžulu koja je toliko strašno govorila, koja je bila toliko srećna. Pa verujte, samo što nije podvriskivala kao da je sina oženila. Neverovatno da neko ko ima srpsko ime i prezime, da je juče imao takvu reakciju na presudu generala. U Beogradu se radovali potvrđivanju doživotne presude Ratku Mladiću. To je sramota što je učinio taj sud, ako ga možemo nazvati sudom. To je sud nepravde. Ovaj mehanizam koji je nasledio Haški tribunal je preuzeo istu matricu i samo su Srbi krivi. Međutim, kada je u pitanju Petar Jojić ili Vjerica Radeta, mene su označili kao čoveka da sam ja nešto kriv, da sam počinio brojna krivična dela, a blage veze sa tim nema. Znači, nepoštovanje suda je uticaj i zastrašivanje svedoka. Je to vas terete? Ono što je bitno primetiti, da oni ne razlikuju ratni zločin i nepoštovanje suda. Mi nismo optuženi da smo mi ratni zločinci, nego smo osumnjičeni da smo pre svega mi ti koji smo ometali pravdu. Koju pravdu? A to je sud za ratne zločine. Šta onda vi treba da tražite tamo s tim da vi nemate ni jednu optužbu za ratni zločin? Normalno je da se borite, ako ste član pravnog tima Vojislava Šešelja ili bilo koga, da se borite da pravda dođe iza njega. Da nađete argumente, da utičete. Naravno, mi nismo uticali. Mi smo razgovarali sa svedocima. To apsolutno imamo pravo. Ali znate šta je ovde najveći apsurd? Vojislav Šešelj je taj
koji je u Haškom tribunalu raskrinkao njihov metod njihovog tužilaštva i lažne svedoke. I da li bi bilo normalno i da li bi uopšte bilo moguće da bilo ko iz njegovog tima na neki nezakonit način utiče na njegove svedoke da zapravo radi protiv njega? To jednostavno nije moguće i nije se desilo. Čak i on kažnjavan jer u nekim knjigama otkrio imena nekih zaštićenih svedoka, pa su i njega... Dobro, ti zaštićeni svedoci su držali konferencije po Beogradu, sami se predstavljali. Evo, ja sam gledao Savet bezbednosti, gledao sam svetske kanale i oni kažu da vas nemoguće uhvatiti, da se vi negde krijete. I pošto sam ja pronosirani prozapadni čovjek, oni zamolim mene da vas lociramo negde. I mi smo vas... A zato smo mi danas gosti. Mi smo pozvali vas u jutarnji program. Sad će doći ovi specijalci, sasovci ili ne znam koji, Amerikanci, foke. I oni će tokom emisije da vas odvedu u direktnom prenosu. A Vjerica je zamolila mene da... A Katarina će da peva. Čekaj, vi ste rekli, hoćete da idete... Nek vas vode, ali uz trubače. Nećemo da idemo, ne da nam Šešelj. Ne da nam Šešelj. Zabranio nam da idemo. Čekaj, on je išao uz trubače, a vama ne da. On je imao misiju, on je tu misiju tamo uspešno završio, a mi nećemo da idemo. Vi ste saslušani ovde pred nadležnim organima gde su oni na osnovu našeg pravnog sistema i ustava zaključili da je nemoguće po zakonima Srbije izručiti vas. Zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Da, tamo ne piše u ovom slučaju. Nema nikakvog govora o tome. Naše pravo, pre svega, zakon o saradnji sa Haškim tribunalom isključivo i određeno, precizno, nedvosmisleno, samo ima obavezno da sarađuje sa Haškim sudom u pogledu ratnih zločina. Da li to znači, Petre, da je, ako bi to moglo da se sprovede, što oni u ovom trenutku traže, da vi budete sprovedeni tamo kao zato što niste poštovali sud, da svaku ko kaže u Srebrenici nije bilo genocida, da svi ti ljudi isto tako treba da... Ne, mogu i nas da vode, mi svašta govorimo na televiziji. Tako je što da pozovu bilo koga ko to kaže. Niste bili članovi tima Vojislava Šešelja, to je suština, da, to je razlika. Previše, često je ovde Vojislav Šešelj, mogu i nas da priključe. Vodiće se kao da ste bili član tima. Da, da, da. Tim je i dalje aktivan. Gospodo, ovde je u pitanju selektivna pravda. Ako Amerika, koja je od 45. godine do današnjih dana preko 150 ratova izazvala na kugli zemaljskoj, ne dozvoljava izručenje svojih građana, što bi Srbija sada... izručila Petra Jojića zato što je bio savezni ministar pravde i odbio saradnju sa Karlom Del Ponte, koja je od mene tražila da sarađujem sa njom, da izručujem naše građane, ali ja pravo da vam kažem, ne bi isporučio ni stranom državljaninu. Da li se ti video sa Karlom Del Ponte? Nisam se video, ona je mene ugradila u njenu knjigu i ona je jedino rekla... Šta je rekao za te? Svi su me, kaže, lagali... Osim ministra Petra Jojića, koji je jedino rekao istinu šta misli o mene. Ali mnoge noći nije mogla da prespava kada sam ja njoj dao odgovor na 25 strana, opisao srpske žrtve i rekao sam da sam ja Srbin, da ne dam Srbina, da sam ponosan što branim Vojislava Šešelja u timu i komitetu za odbranu Vojislava Šešelja. Mi smo saslušali brojne svedoke. E sad ima jedna stvar koju treba ipak da javno zna. Mi smo osumnjičeni samo za dva svedoka, a ne brojne svedoke ili stotine svedoka. A taj svedok drži konferenciju za štampu. Taj koji je zaštićen drži konferenciju za štampu u Beogradu. I šta kaže? Sa svojom slikom. I kaže da je njega Nataša Kandić uz pomoć agenata CIA i pastore Stokija iz istražitelja Haškog tužilaštva maltene uhapsila njega i ženu, doveli u Beograd, avionom hitno prebacili u Hag, boravili u Hagu 6 meseci, promenili identitet i njemu i ženi, zatim
premestili ih u Norvešku. U Norveškoj su bili nekoliko godina i on im pobegne. Jer video je s kim ima posla. On u svojoj izjavi detaljno opisuje meni u prisustvu svedoka izjavu koju je sud overio da su na njega vršili pritisak, da on po svaku cenu osudi, optuži Vojislava Šešelja i Slobodana Miloševića. A šta da je optuži? Zašto da ih? Za ratne zločine. Da su krivi oni za ratne zločine. Međutim, ni govora, čovjek je rekao u svojoj izjavi... Je on bio dobrovolja? Šta je on bio? On je bio, prema nekim saznanjima, bio je dobrovoljac. Međutim, to je čovjek koji je bio u policiji, izbačen iz policije. Je on bio Šešeljevac, četnik? Šta nikad je? On nije bio u Srpskoj radikalnoj stranci. Prema tome, on je... Zašto je on svedok? Zašto je on... Vi ste dokazali da nije kredibilan, da ni on sam... nema kredibilitet. Kako može biti kredibilitet čovjeka kad su njega preparirali Nataša Kandić i Paolo Stoki, koji su tražili da on po svaku cenu svedoči protiv Vojislava Šešeljeva? Da li su oni njemu dali pare? Pa to ne ide džabe. On je dao jednom izjavu jednu, kod nas dao drugu u prisustvu svedoka i ja overim izjavu. Inače, oni, izvini, Peroni, inače nisu nikada Šešelja optužili za ratni zločin, već su pokušali da ga moralno diskredituju. Eto, to je bio njihov zadatak. Ne, jedan od tih svedoka je došao tu direktno po nalogu Zorana Đinđića. Sam je to kasnije rekao. Kako veze dakle, Đinđić ima se? Pa Đinđić ima veze s tim što je protiv Šešelja podignuta optužnica, što je Šešelj učinjena usluga, jer je Šešelj jedva čekao da se dočepa, tražio, da. On je dreždao ispred holandske ambasade, ne, pisao pisma, tražio da. Da ga puste u Hag. Oni ga jedno vreme nisu hteli, tek na kraju su ga uzeli. Dobro. I dakle, Šešelj je tamo otišao zato što je Zoran Đinđić tražio da ga Carla Del Ponte vodi i da ga ne vraća u Srbiju. To je Carla Del Ponte napisao u svojim memoarima. Proverio sam, nije to rekao Zoran Đinđić, nego jedan njegov medijski... Kod koga ste proverili? Kod Đinđića? Niste valjda? Proveravao sam ja kod nekih ljudi koji su bili prisutni na tom sastanku. To je jedan... To nije bio sastanak, to je bio razgovor na aerodromu. I to je rekao njegov medijski savjetnik u to doba koji je sad aktivan. On je rekao vodite ga i ne vraćajte ga. Nije rekao Zoran Đinđić. Zoran Đinđić je imao neke simpatije za Šešelja, oni su je znaju iz vremena disidenska. Naravno da se znaju. Čak, evo, posle 5. oktobra, Zoran Đinđić i Čedaj, oni su prvo došli u radikalnu stranku kod Šešelja. To nema veze sa njihovim izdajničkim aktivnostima, sa onim što su kriminalom u koji su bili umešani. Sve je to tačno. Šešelj je prvi objavio da je Milošević izgubio i da je pobedio Koštunicu. I odigrao je neku važnu ulogu i u 5. oktobru Vojislav Šešelj. Prema tome, budimo realni. Ne. To nije baš tako i vi znate da nije tako, ali... Da li su Zoran Đinđić i Čeda Jovanović prvo došli kod Šešelja? Došli su zato što je bilo opšte poznato da Srpska radikalna stranka uvek ima prave podatke sa biračkih mesta. To je bila istina i to je to tako jeste. I došli su kod vas. To tako jeste i nažalost mi... Na prethodnim izborima u 2-3 izborna kruga unazad smo izgubili tu svoju snagu i moć, ali evo sad radimo intenzivno na tome da ponovo, imamo na svakom biračkom mestu prvi izborne rezultate. I onda kad se mi vratimo u Narodnu skupštinu posle narednih izbora, onda ćemo mi da nastavimo ono što smo započeli. A vezano je za temu, dozvolite. Da li je ovo vama reklama za izbore, ovo što vas traži Savet bezbednosti? Dakle, samo malo da ja završim ovaj deo. Dakle, mi treba na tu temu sada da uradimo neke važne stvari u Srbiji, u našem unutrašnjoj, da kažem, politici. Sinoć je predsednik Republike održao jedan principijelan govor, dobar govor, dobro se obratio u ime Srbije u Savetu bezbednosti i to zaista svako ko nije zlonameran može samo tako da protumači. Istovremeno, juče je izrečena doživotna robija, potvrđena doživotna robija srpskom generalu Ratku Mladiću i sad Srbija treba da uradi sledeće dve stvari. Prvo, što se tiče generala Ratka Mladića, verujte da je on jutros mnogo veći srpski junak u očima i srcu svakog Srbina nego što je bio juče ujutru.
Dakle, u tom smislu nisu nas... Nisi očekivao da će promeniti presud? Malo su advokati govorili da će biti oslobođen. Teško je, zaista. Evo, videli smo predsjednicu veća koja je izuzela svoj stav. Pa ona je imala takav stav i kod Tolimira je ona smatrala da ih treba osloboditi. Jeste, to je Šešelj obradio u trećem tomu knjige U Srebrenici nije bilo genocida, upravo to njeno izuzeto mišljenje kod Tolimira. Dakle, molim vas, šta mi sad treba da uradimo da bismo mi sačuvali dostojanstvo države Srbije? Prvo, mora da se inkriminiše kao krivično delo javno izjavljivanje da se u Srebrenici desio genocid. Mi smo to predlagali i insistirat ćemo ponovo. Da li oni mogu da insistiraju da se kod nas, kao u zemljama u regionu, donese zakon o zabrani negiranja genocida i da sve ovo što mi govorimo bude krivično delo i kazne? A mi treba da donesemo, da u krivični zakon ugradimo jedan član koji će reći da je krivično delo i čini svako onaj ko javno kaže da se u Srebrenici desio genocid i da se zato zapreti kazna zatvora od recimo 20 godina. To mora zaista, pa neka ovi plaćenici koje kakvi izdajnici po Srbiji, neka to pričaju u svoja četiri zida. Svaki Srbin danas... Čekaj, ti bi zabranila da... Svaki Srbin od danas treba da nosi ovaj bedž u Srebrenici nije bilo genocida. Mi moramo... I na taj način u javnosti da pobedimo... Čak je i Biden govorio uravnoteženo, a ne kao što neki beogradski mediji su juče javljali. Čak i Biden nije rekao da su ubijane deca, žene. Ovdje su govorili... Biden je trljao ruke. Jeste li primetili šta je njegovo? Tri puta je rekao moja kancelarija... Ne, pardon, Biden, Bramerc. Pobrkala sam ih. Da, ali je gore od Bajdena je bilo saopštenje iz Demokratske stranke. Oni su bili onako... Slušala sam kad ste ga čitali, a već sam ga videla. Demokrate su poznati izdajnici. Druga stvar, da mi raščistimo sa tim Haškim tribunalom na sledeći način. Država mora najhitnije, i to smo već zvanično tražili i nastavit ćemo kad se vratimo u Skupštinu, da se formira institut za analizu haških presuda. Zašto je to mnogo važno? Samo to ne postoji. Ali zašto je to mnogo važno? Tamo postoje milioni stranica dokaznog materijala, neobelodanjenog. Bosna i Hercegovina prošle godine je već tražila da se njima dostavi taj materijal. Da taj centar bude... Ma ne, nego da ga unište. Da unište materijal. Evo vidjeli smo, čak i Carlo Del Ponte rekao da je CIA uništila dokaze o žutoj kući i drugim organima. Zato se mi moramo dočepati tog materijala da formiramo taj institut gde će biti eminentni pravnici, gde će biti i mladi pravnici sa biroa za zapošljavanje koji će se uključiti pa će možda svoje magistarske ili doktorske teze raditi upravo na tome. I jedan ozbiljan rad tog instituta doveo bi do toga da bi se stvorili uslovi za reviziju svih haških presuda. To što je nešto rekao Haški tribunal, koji je ekspozitura Sjedinjenih država i NATO, ne može nas da obavezuje kao državu. Postoje neke formalne stvari koje, eto sad, ne možemo mi da kažemo Mladić je slobodan. Mladić je, nažalost, u zatvoru i bit će doživotno. Ali ne može nas nikom naterati da kažemo da je u Srebrenici bio genocid, jer nije bio genocid. Haškog tribunala već ušlo je u naše udžbenike, koji se štampaju da li u Sloveniji, Nemačkoj, u Zagrebu. U Hrvatskoj, kod onog što je bio... Školska knjiga, Ante Žužu. Kod Žužula, koji je bio... Našu firmu. Jeste, koji je bio prvi finansijer Franje Tuđmana i danas dan te ustaše tamo finansira našim parama. Onda su rekli, kaže, neka Hrvati štampaju vaše udžbenike u Srbiji, pa ćete vi jednog dana štampati udžbenike u Zagrebu. Naravno, to se nije desilo. Pa mi smo i insistirali da se štampanje udžbenika vrati jedinom državnom... Ja, uništili su zavod za... Pa sve to može da se vrati. Sećate se, bili su skoro uništili i Torlak, pa... Pa evo ga sad i to smo prvi rekli da treba da se Torlak aktivira. Petre, kad bi vas kembali u Hag? Na koliko godine bi mogli da vas optužiti? Pa doživotno robiju. Recimo, za ove slučaje nepoštovanje suda, nepoštovanje suda je 7 godina zatvora ili 100.000 evra. To je maksimalna kazna. Ali do sada u toj praksi toga suda... Jeste spremili pare?
Za trubače možda, ali... Mi smo uvereni da ono... Treba reći sledeće. Da je taj sud Srbe stavio na marginu u pogledu njihovih prava. I da je osudio na 3 veka i 138 godina Srbe, a oslobodio Gotovinu, Zlikovca iz Hrvatske, ratnog zločinca, oslobodili Haradinaja 2 puta, koji je pre svega, pazite sad jednu stvar, mi nepoštovanje suda, nepoštovanje ja sam kriv što nisam sarađivao sa Karlom, a Haradinaj ubije 35 svedoka. I onda nema dokaza. A u Bosni i u Podrinju Zlikovci pobiju 3.500 Srba. I niko ne odgovara. Svedoci nisu mogli da se ogreše o tribunal. Kako sada mi možemo da kažemo da je to sud neke pravde? Sud nepravde. I kako je moguće da Srbija... Srbija je dobro zauzela stav zahvaljujući ovoj patriotskoj vlasti u Republici Srbiji. To više nije izdajnička vlast. Kao što je bila na čelu sa Zoranom Đinđićom i sa Koštunicom. Koštunica je isporučio... Istorija će to... Gospodine Mariću, Koštunica je isporučio 43... Srbina, generali... Pero, ne zaboravili najvećeg izdajnika Borisa Tadića. A Boris Tadić, da ne govorimo. Boris Tadić bi sada izručio i vas što govorite ovde na ovoj televiziji. Samo Karadžića, Mladića i Hadžića. Župljanina i Hadžića, eto. Kad Francuska nije mogla da isporuči i nije htela da razgovara sa... Forrest Hartman pokupila tajne dokumente koji su izuzetno bili bitni i kao... Dokumenti koji su bili... Dobro, napisala je knjigu, žena napisala istinu. Ali gledajte, nju su osudili 7 dana zatvora. A znate koliko bi nekog Srbina osudili za nepoštovanje suda? 7.000 evra je valjda bilo. I 7.000 evra, zamislite. Ali su joj pretvorili u 7... Pa možda bi vas 7 dana zatvora ili 7.000 evra. To nemojte očekivati da će prema Srbima takvi da budu. Ček, ako vama ponude neki deal sa Hagom, neki sporazum, 7 dana zatvora i 7.000 evra, možda bi išli. Pa kad bi nam dali 7.000 evra ili 100.000 evra, ne bismo išli. Dakle, ne biste ni za pare. Priznate krivicu. Šalite se Mariću, ali zaista nema ni govora o tome da ćemo mi otići. I zaista smo uvereni da će i predsednik države i vlada i da će svi poštovati pravosnažno rešenje Višeg suda u Beogradu. To je presuđena stvar, gospodine Mariću. Kad je Viši sud doneo odluku da nisu ispunjeni uslovi za naše izručenje, jer to predviđa zakon, ne da može... Nema ko u državi Srbiji da vas izruči posle takve presuđe? Nema. Da je Boris Tadić na vlasti, verujte, nema Srbina koga on ne bi isporučio. E sad, kad si ti bio... To je presuđena stvar. Kad si ti bio ministar pravde, zapravo, saradnja sa Haškim tribunalom počela je od Miloševića, jer je on i potpisao saradnju sa Haškim tribunalom. I prvi čovjek koji izručuje Haškom tribunalom bio je Dražen Erdemović. Jesi ti bio ministar pravde koji izručio Dražena Erdemovića? Ja sam bio ministar pravde kada su počeli da izručuju Srbe u Hag. I kada je Karla Del Ponte tražila saradnju sa nama. Ko je bio izručen u tvoje vreme? U moje vreme, dok sam ja bio, nijedan nije bio izručen. Nijedan. Apsolutno. Nisam ja dozvolio. Koga su tražili? Ma ja nisam dozvolio da razgovaramo 2 godine. Koliko je trajalo? Ne, a Dražen Erdemović, koji je bio vojnik i JNA i HVO-a Hrvatskog i Zeleni beretki i Vojske Republike Srpske i učestvovao u streljanjima u Srebrenici, on je izručen iz Beograda, Milošević ga izručio i on je u Hagu rekao da je učestvovao tokom jedne noći ubistvo 1000 ljudi. On je jedini Hrvat koji je odgovarao za srpske žrtve, ali kao vojnik Bosne i Hercegovine. Dakle, nijedan Hrvat nije odgovarao za srpske žrtve i svega 2 muslimana... Ne, on je Hrvat, ali je odgovarao da u ime Srba ubio muslimane u Srebrenici. Gospodine Vjerice, ništa izgleda, ovo će ostati samo na rečima, niko nije stigao za vreme gostovanja. Ne, rečite to pre nego što vas odvedu. Ako mogu. Izvolite. Može, izvolite. Pa ja mogu da kažem da sam obradovan i srećan što sam Srbin. I drugo, pohvaljujem nastup
predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji je jedini imao petlju da se suprostavi tim međunarodnim dželatima. Pa biste videli juče koliko se to okomilo na Srbiju. I šta je njima bitno? Njima nisu bitni ratni zločini, nego da li smo mi nepoštovali sud. Pa to je nešto što apsolutno ne vede drugo. Oni cene, ako taj svedok menja iskaz tri puta, pa tu je sud da ceni koji će iskaz prihvatiti. Nema veze sa isporučivanjem, ali nema veze sa krivičnim delom. Oni vas traže da bi slomili kičmu u Srbiji. Pa to je jedan od, evo, izvinjavam se samo, jedan od pritisaka na Srbiju. Sad Srbiju pritiskaju sa svih strana, i zbog Republike Srpske, i zbog priznavanja Kosova i Metohije, i onda se uvek zgodno ubaci i saradnja sa Haškim tribunalom. I zato je dobro, a zato je dobro što u Savetu bezbednosti imamo prijatelje Rusku federaciju i juče je vrlo precizno predstavnik Rusije rekao svoj stav, ne samo o ovome, nego generalno o pritiscima na Srbiju. I mi treba da istrajemo u tome da sačuvamo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, da Republici Srpskoj pružimo maksimalnu podršku, a nas dvoje ćemo da nastavimo da radimo svoj posao u Srbiji. Samo trenutno. Hvala vama. Kraj, hvala najlepše. Njih ne interesuje Oluja, njih ne interesuje Medački džep. Imate li još prilike da dođete, šta ste se ubrzali? Neće imati sad ih vode, vode, vode. Da li ćemo imati prilike? Kažete da ste se šalili. Šalio se. Ne, evo ulaze Amerikanci i vode ih u kak. Šalio se, Marić, ali nam ne daju.